Skandal. Nakon trenutka istine Edisa Fedića, svi su čekali da čuju odgovore Mine Vrbaške, a svi zadrugari su strepili šta će se desiti zbog samog turbulentnog odnosa sa mensurom Ajderpašićem. Da li ti je kada bio cilj da diskvalifikuješ mensura, Mina je negativno odgovorila na pitanja, poligraf je prepoznao kao laž. Ako je nešto izrečeno, da li to toliko ulazi u podsvest, zato što ja znam koliko puta sam ja objašnjavala situaciju, ja njega nisam navlačena na to, ja znam da sam samo jednom prilikom rekla da sam mu se dodvoravala Vladimiru. Ja znam da ja sebi nikad ne bih mogla da oprostim to, ako je tako u redu, ja sam rekla ovde to i njemu, sam to rekla i za stolom pravdala sam Mina. To je bio i njegov i njen cilj, oboje su se borili da ja odem odavde. Ja sam smetao nekom iz razloga što sam ja nekog poznavao vrhunski, ali dalje sam tu i do kraja ću biti tu. Ja sam sada ovde na ovom mestu, to što je Mina imala nameru i ja njoj nikada ništa nisam napravio, rekao je Mensur. Meni su krenule pretnje drugi dan po njegovom ulasku, bilo mi je zbranjeno da imam kontakt sa njim i da njegovo ime spomenem u Tomovićevom prisustvu. Jer ne znam ja zašto. Ja ću tužiti Vladimira kao Luna što je uradila, dodala je Mina.